Слово о інвестиціях до Вознесенського аграру у вартості 355 мільйонів динарів і Толєм першої групи основателів. Конкурси за витворення безповоротних средств, витворення покрив средств не будуть потрошені. Я се надам да се неће мењати аграрна політика, јер просто известност и предвидивост је најважнија за пољопривредне производаче. Да они знају ако ове године немају да аплицирају за та средства, да могу да планирају свој буџет да следеће године добију та средства. Наш, поновићу то као и прошле године, наши конкурси су потпуно једнаки конкурсима Европске уније и они подразумевају повраћај средства за капитални инвестиције између 30 и 60%. Pokrajinski sekretarijat už otvorili konkursi za statkarstvo, za novi stada i adaptaciju objektov, za prerabijatsku industriju u ovocarstvo, vinarstvo, mljekarstvo i mesarstvo. Tiž otvoreni i konkursi za starecke gazdovstva, a za sljedujući rok u planu tri novi linije finansovanja. Studija zaštite vojeđanskih poljoh, novi miri agrarne politike u smislu agrotehniki i bezpečnost poživi okremena zmješanju količestva mikotoksinov u žitarkoh.